šunke seckane. One se prvo napravi... Tebe to široko. Pa to je kad zoveš i se gostiju. Mrsno. Ali ne osjeća se kao tako. Vrlo je osvežavajuće. I te šunke se prvo iseče kao za sandviče, pa onda nasitne kao ove kvadratiće. Izmeša se s tim i odozdu se pospe po mogućstvu pravi parmezan. Ako ne, preporučujem sir selam, koji je najbolji od naših tvrdih žutih sireva. Super. I to u frižider i na sto. Eto, to je jedno od predjela. Poslije toga, pošto smo mi dosta navikli uglavnom da jedemo meso, da moramo svakako da iznesem i meso. I dobra si za meso. Dobra sam, pa mogu i to da ti kažem. Ajde reći, jer ja nisam, ja mogu samo ove kao paprikaše neke. Pa nije ništa jednostavnije kad ga radiš u rejerni. Recimo, to je po Voki u Kostiću jedan recept, osobuko se zove. Zapravo, osobuko je način tranžiranja teleće kolenice, koju kod nas, nažalost, redko ko tranžira. Tako, zapravo ona se testeriše. I onda dobiješ kao jedan biftek, u sredini je kost, srž, a okolo je meso. To se na vrelom puteru proprži, prvo se malo začini, sa biberom i vegetom, i onda bi se stisnuo, i onda se poređa, ako je dosta gostiju, otprilike jedna takva je dosta za jednog gostiju, znaš. Ako nije mnogo gladan? Pa ne, ali ima i predjelo, još neko preša. I onda se to poređa po plehu, i onda se nalije belim vinom da ogrezne, poklopi se, stavi u rernu i zabore. Najmanje dva sata. O, taj ću redom da ti uzim. I onda na kraju se samo otvori, recimo 150 stupeni, pojačaš recimo pred krajem 200 da ono vino ispari, uz to samo barem krompir posut peršunom i zelena salata i neko dobro vino. Šta je tvoje najomiljenije jelo? Ti si u stvari za mene od uvek, od te znam, pojam osobe koja uživa u životu svim čulima i živi ga punim plućima, a ja po tim podrazumevam ljude koji vole da jedu, koji uživaju u hrani i uživaju u piću. Naravno, zapravo ne radi se kad je u pitanju jelo, naravno, o količini. Radi se o prosto gustioznosti, o ukusu, o tome da neko... Jesam ono gurme i baš volim. Pa to, šta? Mislim, začine, volim interesantna, drugačija jela i razne stvari volim. Recimo, volim sireve razno razne, od najmlađeg sira do buđevih sira. Volim pite. Volim burek. Posle banče, žito volimo. Volim supe čorbe. Volim ove klasične jela kao što su sarme, kao što je pasulj. Ne znam, sam pravila jako dobar pasulj. I tako, punjene paprike koje ja tako radim da im dušu izvadim, jer paprika nekad zna da bude teška. Da. Pošto uvek radim u rerni, ona se korica njena. Ona mora jednostavno tako da nestane. Da. Ja inače zato ne volim punjene paprike. Moram kad dođem kod tebe. Ja ću da počnem ovo da kuham, ali nastavljamo. A šta kažeš za ljude koji si imala nekad goste koji ti dođu, a mrljaju? Baš ih briga i ne vole začine. E pa znaš šta, s takvima se ne družim. E, to mi je objasnije. Zato što to... Znači, ipak se prepoznaju ljudi. Naravno, prepoznaju se ljudi po raznim stvarima. Naprimjer, ne družim se sa cicijama. To je karakterna osobina. Cicije su najgore ljudi, a pogotovo frari. Da, ali i žene. I žene, to. Ali recimo, pa znaš kako se kaže, kakav na jelu, takav na delu. Znači, to stvarno ima veze sa karakterom. Prosto, da li čovek ume da uživa, da li voli, da li ima to su isto čula, kao što je čulo mirisa, čulo ukusa. Počinji vid. Da, počinji vid, da. I ošte primećivanje je spremnost da se uživa u lepom i da se lepo primeti. I onda, naravno, kad već pričamo o trpezi, o tome, strašno je važno serviranje. To je takođe uživanje. Ja uvek odredim bar jedno 40 minuta za postavljanje stola. Ne zato što meni toliko vremena treba. Imaš dobar servis što si dobila za venčanje i to. Imam razne. Ali zato što hoću da u tome uživam, da razmislim da li bi ovo stavila ovdje ili ono ovdje. To mi je opet posebno, kako da kažem, uživanje. Dobar servis, dobar efekt, dobra čaša. Kažu neki Art Buchholz, na primjer, kaže, Amerikanci su tek nedavno počeli da menjaju shvatanje prema instituciji zajedničkog jela, odnosno prema večeri, da večera nije nešto posle čega se radi nešto drugo. Večera je izlazak.
Jer oni su obično, mislim, to kaže Emil Cioran, ima divnu misao. Razlika između civilizovanog čoveka i varvarina je upravo u instituciji hrane. Varvarin ždere, a civilizovan čovek svesno jede. I uživa. I uživa u tome. Da, tako i ovo. Mislim, doći kod nekoga na večer i kuvati za nekoga uveče potpuno je drugačije nego hraniti se. Večer je društveni događaj. U stvari, neko je rekao da, mislim čak Bernard Shaw, večere su prilike gde mnogim ljudima svašta oprostimo, možemo da oprostimo, uključujući i svoju rodbinu. A, da, on je bio stari cinik, pa tačno. Jel' dobro? Da. Da, sasvim je onda to jedno drugačije raspoloženje, naravno uz dobru hranu, uz neko dobro vince i dođe se prosto... To jeste završetak dana na najlepši mogući način. Apsolutno. Znaš, tako da... Malo me peče ovaj luk. Ne plaćem, dobra ti je priča, nije ništa tužno. Da, sada, ja sam te... Inače, znaš da ga uvek treba da staviš u ladnu vodu, ali nismo imali... Ja sam te danas. Malo su ovde, nisu kućni uslovi, ali... Da. Nema veze. Evo sad ću samo da stavim ovaj luk da se on malo prokrčka. A reci mi, Ceco, ti možda provališ... Upravo po hrani koju jedemo, po načinu na koji kuvamo, kako smo se mi razvijali kao društvo. To mi je jako zanimljiva teza. Ja već imam toliko godina da o tome mogu da pričam stvarno. Kako je bilo, na primjer, šta je tvoja majka kuvala? Mislim, kako ste... To je... Dobro, u to vreme dok sam ja bila dete, stvarno je bilo i neko... Nije pitanje samo... Jeste bilo siromaštvo, ali nije samo možda ni pitanje siromaštva. Jednostavno, kulinarstvo nije bilo... i kod nas dovoljno, kako da kažem, razvijeno što se tiče mašte. Izvini, ja sam drugajno, aj ti, da ćemo da nastavimo. Živjeli!